nije imalo monaštvo. Komunizam veru uništio kod glupoga naroda. Kad Bog trpi, trpimo i mi. Najjače je vera, jaka vera. Ne vredi se moliti ako ne osjećaš ti u duši. Sva snago moja, sva srećo moja. Isuse moj sveto. Angeli sveti, pesmu ti poje, neka ti poje i, pes, i, i srce moje. Ja sam imala 6,5 godina. Pobegnem od kuće u crkvu, Sveti Ilija kod nas, jedna mala varošica, ali od moje kuće do nje ima 2 kilometra. Moram peške da idem. To je Viča, selo Viča. To je dalje od Guče gore. Ja sam bila, išla sam u školu, samo u osnovnu školu. Teli su da me daju negdje dalje, ja nisam, nešto nije. U 6,5 godina dođe jedan kaluđer iz Svete Gore kod nas. I to znaš koji je bio kaluđer? Brat rođeno koji je bio sa Titom. Kad je on došao u tu, sede na klupi ovako ispred crkve, a ja devojčica, znaš, ali meni je u srcu samo Bog. Ne znam, nisu mi priločali roditelj, niko, ne znam šta je. I ovaj, ja kažem, pa pipnem ovako na onu njegovu mantiju. Joj, ja ću to da nosim i sednem na krila njemu. Sednem kaluđeru. A on ovako, izo taj mala, ko zna šta ćeš biti, on mene kaže. Kaki da budeš? Ma, ništa, ja čutim, siđo, ja neću. Vidim tamo nije bilo, što sam mu sedao krila. A ovaj, 6,5 godina, još nisam pošao u školu. I sve do rata. Ali ja sam imala velike nezgode, mi, nas je bilo 22 u kući. Moj otac je radio u opštini pre, on je bio Solunac. I žena mu je umrla u 33. godini na detetu, prva žena. E druga mu je žena moja majka. Imala sam 4 brata i 5 sestara. Volim da budem sama. Tu se najviše molim Bogu. To bi mi bilo najslađe. Da li me razumeš? Ja Boga volim više nego sve. Mi bez Boga ništa ne možemo. Mi ne možemo da se molim ako nam ovo ne da. Jel me razumeš? Mi sve brige da predamo njemu. Mi brinemo, mi to kažemo da predamo, ali brinemo. Ali ako samo se predam njemu je gotovo. Evo ja kažem, mene kad je baš da kažem ovo, u Evanđelju tamo kaže, kad je bio Hristos, kaže, evo va dva brata će se dele, kaže, podeli, a Hristos kaže ovako. Ja nisam došao da delim na zemlje, no da spasem. A ja, sinoj došla ova moja zamenica, nije došla. Skočila na mene, ti ma, ti daj, vidiš, nemamo, gorimo, nemamo ništa, ja čutim, mirno čutim. Razmišljam ja, čitam, moje sobrima sve, niko ne. I sedim pa se nam volim tako neko. I razmišljam, što ću se ja brinem? Gospode, ti si rekao, svu brigu dajte mene. Što ću se ja brinem? I ne, i je. Najjače je vera, jaka vera. Nemamo mi, sestro, vere koliko trebamo. Razušle mi. Kad bi imali vere koliko, kaže zrno gorušično, rekli biste, pređi, tamo i prešlo bi sve. Nego nemamo vere. Eto to je, i mi smo u velikoj nezgodi, a jako smo u velikoj nezgodi. Mi svi i molimo se sve, ali nemamo vere, one koje treba. Da li me razumeš? Samo je bio jedan kaluđer, on je bio pravoslavni Albanac.
On se zvao Gedeon. I još jedan bio. Gerasim. To dvojica držali tako i ovako kako nikako. A Konak je bio zauzet sa vojskom, partijska škola, opština, sve je bilo to tu. I onda, kad je došao patrijarh German, on je došao 54. A do 54. smo bili sa vladikom Vladimirom u Prizrenu. Patrijarh German bio administrator na Kosovu dok se ne nađe monaštvo. E, došao je posle vladika patrijarh Pavle. On je bio vladika. Komunizam veru uništio kod glupoga naroda, a kod kulturnog i vaspitanog nije. Dođu profesori sa decom i veze nemaju niko je podigo Gračanicu. Zamislite šta su na... A otiđite kod drugi religija, znadu, svoje znadu, a Srbi nema Srbi. 1950. godine došao je Tito i Jovanka Broz. Jovanka Broz je bila Srpkinja, kao Srpkinja, nije htjela da uđe u crkvu, čak ni u dvorište, nego u kafani tamo bila. A on je ušao u crkvu, i slikali smo se kod onog bunara tu, ako si vidio bunar tu. Ali ne, mi ne goni. Nama je zavod uzeo tu veliku sliku. Jer njima je bilo poniženje da mi držimo Titovu sliku, znadu da mi to ne volimo, ne volimo komunizam. I odneli, više mo nismo. E 59. dolazi Cane Dolans sa 15 ministara. I vidi da je to sve tako. I mi se požalimo, mi smo bili nas pet, od 15 godina ili od 16 godina do 25, nas pet. I spavali smo u jednoj sobici, drugoj sobici bila kujnica, tako to one arkade dole. Ali to nama nije odgovaralo. I nama Dolanc obeća. Mi smo se bili zadužili, ne znam što, nama je zemlja bila oduzeta. Mi smo sve to vratili posle, kad smo bili u Beogradu. 1963. godine, kad je najveći komunizam bio, mi smo bili u Beogradu, u kući gde je predsednik. Tu smo otišli, ali po nagovoru Dušana Mugoše. Jer Dušan Mugoša je bio Crnogorac. On nije mnogo verovao u Boga, ali kad smo mi otišli se žalimo kod njega, nemamo gde. On kaže, ova moja deca, neću da čujem da se muče. Mi njih da školujemo, pa da ih zaposlimo u Prištini. I pozove nas, mi smo to odbili sve. I ništa to staje. 63. godine. A nama dolazi Evstatije. Da ste čuli za Evstatija koji je bio u Svetoj Gori 60 godina? On nama kaže ovako. Deco, uzmite, samo ovo Bogorodica može dosloboditi. Uzmite molebni Svetoj Bogorodici. U 12 sati noći, 40 dana, niko da vas ne vidi, samo Bog. Zatvorite crkvu i kleknite. Mi 40 dana, 41. odemo i Bog da dobijemo sakona. U crkvi su nam uzeli ključ od crkve, oni, zavod. I tu igraju karte, igre po terasice, ali mi smo napravili i drugi ključ. Tako da smo mi, a kasu onu koja treba se priložiti, oni su uzeli. To mi nismo mogli da koristimo ništa. Nismo smeli. Onda su došli... došli su posle, pošto smo dobili konak, došli su ovde, pa nam zapečatili vrata tamo, na kapiji,
da ne bi išli u Baršu da radimo. Kažem, ne može se ovdje biti, ovo će biti muzej. Samo to govore. Ovo neće biti, ovo vaš, kakvi vas Bog. I, a 1955. godine skinuli su ikonu odavde, srušili su pripratu ovu koju vidite i skinuli su ikonostas. Ikonostas, ja sam gledala s očima kad je Baća Vulović, Branislav, on je kazao meni, dođite, vidite kako gori vaš Bog. I naložio vatru. Ikonostas. Kaže, to nije, to će mi drugi da pravimo. Posle su vam napravili ovo malo, videli ste kako je to. Moram da kažem, mi smo se bili sa njima. Oni nama ne daju da prođemo u Bašu da radimo. A mi hoćemo, ovo pocijepano sve. Ovako. Odemo u njive, tamo pustili stoku. Ljudi, nije to što su tako zavodne, nego što je narod prišao komunizmu, svi. U crkvu ni jedan, ni jedan. Pa pljuju nas, kakvi, šta vam je? E sad nam puno od tih pruža meni ruku, meni pruža doktori koji će završiti. Da. To su bile muke, išli smo dronjove, viseva, bose smo bile. Bose, nema da se okuješ, samo bose. Trajalo je i kad smo dobili konak, jer kad odem u Prištinu, oni nas pljuju i viču, negde 78, 80, koje godine. Sa prvo, kad su šitari. Da ti kažem, sve je ta bila muka prevelika. Pa mi sestra odoše 5-6 nje jedan dan, odoše. Ali nadali smo se uvek da će to Bogorodica da oslobodi. Ali je on bio toliko povučen, ako mu su psovali Bogorodicu u Beogradu, komunisti, kad je otišao da pita zašto je on zauzet. On je to zapamtio i kaže nama, nemoj ništa se žalite, kad Bog trpi, trpimo i mi. E onda mi ništa čutimo. Nikad nije seo da nije pouku duhovnu dao. Nije seo ni za ručak, ni za večeru, niti je da ja tu ne grabim dvorište, on dođe, daj mi grabulju. Ja, on grabi, a bili turisti neki došli, autobus, sve. Idi, kaže, kad ja ispratim autobusa, on kaže, ima li šta za jelo? A mi znamo da on šta jede. Koru hleba, pa priku prženu, ako ima pržena, ako ne živu. Ako jede bez ulja, ono, što ćeš? Ništa, mi to nema da te zemlje. Dođe on, radi, uzo cipele, išao na tavan da traži cipele, neke smo mi bacili da bi on to iskoristio. Ja sam prala njegove košulje, gore. Nismo imali mašinu, nego na ruke. Ovdje ovi koliri, ovo, to je nasaljeno, ovdje imaju one patne i samo zakači, kao da je nova košulja. A ona vamo iskrpljena. I mi kažemo zašto. Pa i naši sveti su tako. On kaže ovako, ja se borim koliko god mogu da ne pogrešim na jedno slovo. Toliko se borim i opet pogrešim. Da ne pogrešim jedno slovo. Znači jedno reč. On je bio stvarno, njemu nema ravne. Ja ne znam, mislim, naš vladika da je... Naš je vladika samo od njega... Naš je vladika ima više ljubav prema grešnicima nego on. A patrijarh je on seče. On kaže, ja bi to sve ove zavese pobacao. On kad je bio na Tari, tamo na Manastiru, on kazao, kad ja budem, ali koga šije, kad smo mi hteli da kupimo kola, ova moja starešina, kaže, a ti ćeš da se voziš, a sirota ide pored tebe. Ne?
Ne, znaš šta, moram da kažem da ja mislim, nema čoveka, ne znam u Svetoj Gori, da ovde nema ni vladike, ni patrijarha, nikoga ko što je on. Ne daju nam da sečemo drva ovde blizu, nego smo išli u Goleš, odavde 50 km. Išli smo, kad smo nabavili posle konje, i tamo smo kupili drva. Radili ono krvavo, leba nema, sleba nema. Jedan čovek koji je ovde imao vodenicu, on nam donese u džaku i tako. To je jedno vreme. E, posle kad smo mi dobili zemlju, mi smo počeli da radimo, imali smo, razumete. Ja sam prodavala sir, sir smo imali mnogo dobar. Odem u Prištinu, a nije imalo pokrivalo, pada kiša. A doleni su oni u buriće sira, onaj lep, i prodaju. Ali svi kupci kod mene dođu. Kojima se za to bio sir. Ja taj sir ne mogu sad nikako da dobro. Ja imam 20, 50, man jok, niko to ne pravi kao ova što mi je pravila. Ova što mene dovela u malo. I onda je, uzmu nogom, obale mi lonac od 50 kila u blato. Ja plačem, odem, pa plačem kod milicije naše. Kaka milicija, ništa. Nešto taj tako. Bilo je strašno, ali je Bog nas čuo. U planini i kuda, ali nisu bili Šiptari bezobrazi onda. Nisu, nego kad su ono počeli ovo demonstracije, od tad nismo smeli više da idemo. Da. Srbi su najviše izgubili veru. Ja mislim da su oni najviše izgubili. Ja mislim. Nama ništa ne pomaže da se mi da žustrimo i da kažemo ja ću to, ja ću to. Kako ono je kazao, ja ću, imam njive sve, pune ambare, puno sve, sedi dušo, kaže i uživaj. A Gospod kaže, noća će uzeti tvoju dušu, a čije će to mi? Tako i mi. Ne smemo mnogo, mi ne smemo mnogo da tražimo. Ko hoće mnogo, neće dušo. To i u državi, i u crkvi, i u zemlji svako, i u kući. To se kaže za sve, ne samo za mene ili za tebe. Kogod hoće mnogo, neće dugo. I zato mislim da neće dugo i ovi koji su nas vakura. Ali grehovi naši. Kako kaže kakav ti je predsednik? Kakav je narod, takav je predsednik? Bog je tako dao. Ja sam imala brata od tetke. On je bio sak, ja to nisam, zamislite moje, svi moji, oni su to zaboravili. Moj otac je imao jednu sestru, ona se zvala Vinka. Imala je ta moja tetka dva sina i jednu ćerku. Od ta dva sina, jedan je bio toliko lep da je narod čudio se i Krupan i bio je, kako se to zove, kraljeva garda. On je bio uz kralja Aleksandra koji je poginuo u Amarni. A mi, glupi seljaci, niko to nije uzvišao i da vidi. I kad je nestalo kralja Aleksandra, nestalo i njega. I kažu da su ga bacili u Savu. I nikad to mene nije došlo na pamet, niti komen od mojih. Da se molim Bog. I jedno mene prošle godine, tek prošle, dolazi i kaže, Efrosinija, je znaš ko ti je poginao? A on se je zvao Kuzman. Se ti vraći, znači, je Kuzman. Ja. Udim ja u Čačak od moje sestre i pitan me, dobro, znate li vi, rekao, to od naše tetke, a toga, rekao, što je poginao? Kako je to bilo? A je to bilo, zaboravio sam. Kaki ste Srbi? Kad je bombardovano, tada sam ja dosta, nisam rešila
da napustimo nikako. I znaš šta sam ja uradila? Hoću da ti pričam. Pitam ja vladiku, blagoslovi mi prečeći da bude molitva neprestana. Nas ima dosta i svi po dva sata. Gdje ona? Oni žale se na mene. Ona ne da spavamo. I onda odredim da se čita molitva. Sve, nekoliko dana. Ali bilo je pa kad je bacili bombu u naš vinograd pa nam srušili kuću, zapalili i bio tamo čovjek ovaj što je čuo, ali hvala Bogu nije poginuo. Ako sam ja starešina, a desi se u tom manastiru neko zlo, znači ja sam krivac. I sve sam išla preko dvorišta i kukala kad je zapaljeno gore. Mislila sam da je taj čovjek vero postradao. On nije postradao. Tako. I tad sam kazala kako, pa nismo spavali, nije, kako spavali. I ona jedna do mene spava, ja samo guram je. Trese se zemlja čovječ. Nisam pomislila da idem. Ne. A vladika nam rekao da ne spavao svi na jedno mesto, nego na dva, tri. Sara menjala, jedno večer spavao u crkvi, a jedno večer smo svi u crkvi spavali, svi. Nismo spavali noć, a ne. Tako od pola, a ne znam koliko je bila bombardovanje. Koliko, ko reče 70 dana, bez prestanka. To tamo, to meni došlo bi na pamet tako. Došlo mi tako na pamet, ali da rekao da bi Gospod nešto uradi. I ovdje sedi onaj, jel ne znate kako se zove taj što je bombar, na G. Ovdje se od zavesu sklonili. A ja... A? Kako? I on sedi ovdje, a ja i Teodora napravila gibanicu. U to nije ona, one nisu na. Napravili gibanicu, mnogo lepo ona zna da pravi. I da oni poslužili i sve. I onda ja sam ovdje ovako kleknula, ne mogu, mene bole kolena, sam malo čučila, a Teodora kleknula. Kaže, čuli smo da ćete da bombardujete. Pitam ja njega ovako. A prevodi, ova prevodila se. Nemojte, jeste li, kako je Clinton rekao, šta će da bombardujem, kaže. Da li može da umolimo Clintona, ja pitam, da ne bombarduje. Uopšte da ne bombarduje. A on kaže ovako. Da. Clinton je čovjek koji se ne umoljava. On je rešio da bombarduje i to je gotovo. A dobro, rekao, manastire ove koje oni. Manastire nećemo ovdje, Gračanicu i ovako. Podiže se da pogleda. Ona mi je u duši. Ovako, Turo. Ona mi je u duši. Tako je prevola me. To nećemo da. A avioni ovi što mopraju sve preko nas ovdje. Pa evo tu padali oni od bombe, u dvorištu udali Teodoru u nogu i to. Da, to je bilo strašno. Strpljenje je samo ako imaš veru u Boga. Ma samo u Boga, pa što ti, šta će ti ona... Pa kad znamo da Hristos raspeše ga, on kaže, oprosti im Bože, ne znaju šta rade. Oprosti, samo da se setimo na to. Oprosti im Bože, ne znaju šta rade. Neće čovjek nikad da umre, mislim, dobro, a kad bude tamo ima otkrivenje Jovanovo, bit će gladi kad će ljudi da umiru, to je tačno od gladi. Ali i sad Gospod neće da dopusti, dopustite Gospoda se mučiš, mučiš se, mučiš. Ali neće dopustiti da ti umreš od gladi, a mi pravoslavni koji verujemo u drugi život, nama ovaj život inače ništa nema. Jedino što ne možemo gladiti, ne možemo se ne obučiti, ali ne treba to mnogo, ja sam ti danas rekla. Ako hoćemo mnogo, nije, to je greh. To je greh. Normalan život. Normalan život. Kad se skromno molim, ja se noću molim. Ne, noću. Ustajem. Dva sata spavam, pa se ustanem, pa opet. Da, ali... Možeš da se moliš sve dok ne osjetiš blagodat, dok ne osjetiš da Gospod stoji pored tebe i Majka Božja. I anđeli, svi te čuvaju, ne boj se ništa, ništa se nema.
A kad osjetiš blagodat, ništa lepše nema. Kaka majka, kaki brat, kaki otac, kaka lepota, ništa. Ali to ne može, tamo kaže. No, mora mnogo da se podvizavaš, pa onda. Ne vredi se moliti ako ne osjećaš ti u duši. Što znači podvizavanje? A, eto, da je, da gladuješ. Da postiš, da ispovedaš, da se pričešćuješ i da stalno misliš da si ti najgrešnija u svetu. Ako pomislim da nisam grešna, ja sam najgrešna, nego moram sa ono blaženi niši duhom. Znaš šta da će što ja čitam, blaženi niši duhom. Znači, blago onima koji misle da su grešni. Oni su pravi, zato moje. Da prvo veru imam jaku, ljubav prema Bogu. Da sve za mene ništa, no samo to. Kaže, sudbina, nema sudbina. Pitala sam ja velike ljude. Kaže ovako, nema sudbina, no znaš šta ima? Promiso Boži. Ono što kaže tamo, okopavak ja to drvo i Božubre ne rodi. To će kaže za nas. Onda se rečilo da ga seče. Ako promisli Gospod o nama i reši da me skine, on će da skine. Ako promisli, on će da produži i on će da me oslobodi. To je samo promiso Boži. A promiso Boži dobar koji dolazi za nas, to je od naših dela. Ako da, činimo dela koje on hoće, koje on naredio. Tako. A što mislite, mati, šta će biti promiso Božja za srpski narod na Kosovu i Metohiji? Mislim, šta će biti za promisao? Pa znaš kako, ja kako mislim, pravo da ti kao Miro, ja u to verujem 100%, oni pričaju ovo, ono, ovo, ono. U Svetom pismu, kako piše, nije dobro. Jer tamo kaže ovako, da li ću naći vere kad dođem? Satan se sprema da nam da novca, ja ovo što sad pričam novac, ono ma sanjam, puno dvorište novca. Ko se lepi za njega? Sa novcom će da pridobiju sve. Jer ljudi kažu ovo, samo oni pravi vernici koji to ne računjaju, koji to sve, koji se sačuvaju od toga. Evo pa, vidiš, ovo što kaže, udaraju to, pa čitaj Sveto pismo. Pa Sveto pismo što ti kada tako i... 10 puta sada se rodim, ja bi otišao u manastir. Zašto? Zato što je blaženstvo najjače, koje sita sam svega i svega sam radosna. Neki put ja ovako od radosti možda plaćam. Šta je? Ne znam, narod ne zna šta je. Kako kaže, ništa nemam kao nemaš, kao gledaj ljudi. Ja imam sve. Ja sve imam. Ja sve razačinam. I šta ću lepši život? Kad znam šta me čeka tamo. Ako zato. A šta ćemo ako ne zaslužim? A ja ne mogu među vanjim svetom da zaslužim. Ne mogu. Isuse moj, sve dobro moje. A to sam sve znala na pamet, a sad ja ne pevam. Ja ne znam što pešam. Joj, to je. Sva snago moja, sva srećo moja. Isuse moj, sve dobro. Angeli sveti, pesmu ti poje, neka ti poje i srce moje. Ja bi želela da veru imaju prvo, ali da se vole svi Srbi ko braća, da ne izdaje jedan drugoga. Eto, i da se složi jedan za sve i svi za jednoga. Eto, volim.